Dobrodošli na kanal Večne mladosti 148-99-99. Radimo serijal Naš moj srećan i večan život i današnja naša tema je kristalno čista duša. Da li je moguće doći na nivo kristalno čiste duše? Jeste moguće, ali je potrebno da idemo u susret Bogu. Duša se koncentriše na nekom nivou zadataka. To je očišćenje konkretnog lokalnog puta njenog razvoja u pravcu rešenja zadataka. Ovo je citat doktora Grabovoja. Dakle, mi treba da očistimo put razvoja naše duše da bi se rešili zadaci kako mi to želimo. Mi uvek želimo odmah i sad, ne sutra, malo sutra, nego sad, ako može što pre. Dakle, da bismo mi tako to odradili i dobili, potrebno je malo da se potrudimo, da dođemo do kristalno čistog nivoa naše duše. Već znamo svi početak upravljanja, zahvalnost za sve što imamo, ono što nemamo to ćemo da stvorimo, to smo se već dogovorili. Uvek radimo za makro spasenje svih. Reci, ujedinjujem svoju dušu sa dušom Boga, ujedinjujem svoj duh sa duhom Boga, ujedinjujem svoju svest sa svešću Boga, ujedinjujem svoje telo sa telom Boga i kreni da upravljaš. Dakle, reci onaj naš lep brojčani niz za stupanje u centar svog koordinatnog sistema gde je sva naša moć sa nama 7-1-3-8-1-9-2-1. Znači, duša je svetlosna kategorija, to smo već govorili, nalazi se u sredini naše grudi, u predelu srca i bilo bi lepo da već svaki dan odvojite bar po 5 minuta da stavite svoje lepe ručice na vašu dušicu i da malo sa njom porazgovarate. Prvo malo, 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 a onda ćete vidjeti da će ta komunikacija biti perfektna i non stop. Nećete nikad pitati nikog drugog kako nešto da uradite. Sve informacije ispravne ćete dobijati od svoje duše. Šta kaže Grabovoj? Kaže, kad izvršavate Božje zadatke, onda Bog ka vama šalje svetlost rešenja. To znači da ovde pretvarate u kristal taj luč svetlosti koji ide ka vama od Boga. Zato što kada gledate svojim očima, realno postoji nivo kada ste u potpunosti zaštićeni od nivoa bilo kakvog spoljašnjeg uticaja. Dakle, vidite, vi treba da dođete do nivoa da ništa spolja ne može na vas da utiče. I to ako hoće da utiče, da to potpuno bude smešno i vama nevažno. Jer vi ćete uvek prepoznavati taj luč svetlosti koji ide od Boga ka vama, zato što izvršavate Božje zadatke na zemlji, uvodite večni život u svoje telo, širite učenje, znanje, delite klipove drugima, učite drugi ono što ste sami naučili da i drugi dobiju rezultat. Znači, to su zadaci naši na zemlji, da prenesemo ovo znanje svima i naravno da budemo stvaraoci svako u svojoj struci, profesiji. Možda će vam biti profesija da budete baš konsultant večnog razvoja, licencirani predavač, biznis konsultant večnog razvoja. Možda ćete promeniti profesiju, ali je bitno da svi stvaramo platformu ljubavi i dobrote i da iskorenimo bolest, starenje i odlazak sa ovog sveta. Znači, rešenje, luč svetlosti koji ide od Boga ka nama je važno da prepoznamo. Čista, kristalno čista duša, to je i bezbedni nivo tela. Znači, telo ne može da oboli, ne možete se povrediti, ne možete stariti, ne možete umirati, ništa od svega toga. Ako dođemo do nivoa kristalno čiste duše, doći ćemo. Na putu smo i svi brzo idemo ka tome, to je put, to je razvoj. Spavali smo ko zna koliko desetina ili stotina hiljada godina i negovali onaj put koji nije put Božji, a to je bolest, starenje i odlazak sa ovog sveta. Sada se bavimo božanskim tehnologijama i dolazimo do nivoa naše čiste, kristalno čiste duše. I to znači da stičemo i bezbedni nivo tela.
Grabovoj kaže, ako dostignete čin očišćenja u kristalnom smislu na nivou kristalne čistote duše, tada imate kristalno čisto stanje optičke faze opažanja. Znači, nećete vi više nikad oko sebe videti ništa negativno. Samo ćete vidjeti sve pozitivno, pa čak i ako je nešto negativno, odmah ćete to transformisati u pozitivno, znati da je to 100% rešenje i radovati se. Znači, uvek ćete imati kristalno čisto stanje optičke faze opažanja. Šta je optička faza? Da vi uvek vidite svetlost. I tada taj luč ili optički ugaoni nivo koji izvire iz duše, to izgleda kao trougao u optičkom izrazu, kao da ulazi u čvrstu fazu događaja. I sad ćemo mi to da uradimo, znači to kristalno čisto stanje optičke faze opažanja, kada mi hoćemo da iz naše duše ide taj nivo svetlosti ka našem događaju, odnosno da mi imamo situaciju pomislim desi se. Ali naravno da je potrebno da non stop radimo tehnologije da bismo došli do nivoa kristalno čiste duše. E, ta ćemo imati to pomislim desi se. I hajdete sada da radimo. Uzmite neki događaj, bilo koji koji vam treba za današnji dan ili recimo za vaš život. Hoćete nešto da rešite. Uvek rešavamo sve za makro spasenje svih na platformi ljubavi i dobrote i radimo zadatke Boga na zemlji. Dakle, iz naše duše vidite ide luč svetlosti kao trougao, vidite taj kao špicasti deo ide u sferu koja označava cilj vaše događaje. Šta hoćete da uradite? Evo sad da stavimo cilj da svi budu večno zdravi, da to uradimo svi zajedno, večno zdravi i uspešni. Dakle, iz naše duše ide luč svetlosti ka toj sferi, rekli smo cilj, da svi budu večno zdravi i uspešni, pa i ja. I onda držite tu koncentraciju, minut, dva, tri, pet, koliko vam prija, koliko imate vremena. Ovo možete raditi i dok idete na posao, i dok šetate, i čekate recimo na kasi u samoposluzi. Zaista ovo možete raditi uvek. I ovako u stvari normirate sebe i ceo svet oko sebe. Molim vas da upamtite i ovo, da čista duša daje čoveku ispravan put razvoja. Naravno, mi smo snimili seminar očišćenje duše i seminar i knjigu možete nabaviti na +381 607 252 929. Kako završavamo upravljanje? Uvek se zahvalimo Bogu, Grigoriju Grabovoju, svim upravljačima, zahvalite se i sebi što rastete, što upravljate i što doprinosite da se ovaj svet menja nabolje. Fiksirate rezultat tako što kažete ja tako hoću, izvršavam zadatke Boga na zemlji, uvodim večni život, večni razvoj, da svi budu srećni i radosni, pa i ja. Učinite, znači, subscribe na ovom YouTube kanalu, kliknite na zvonce, steknite veštinu upravljanja, rođeni ste da budete večno srećni i uspešni. Podelite ovaj video materijale svima, važno je da svi spoznaju i da žive svoju večnu radost. Pogledajte reč radost u sebi, sadrži prefiks rad. Znači, mi radimo Božje zadatke na zemlji. Kad to radimo, mi smo radosni. To je sve tako jednostavno. Samo trebamo da se otisnemo na ovaj put upravljanja i da stvaramo najveću pozitivu za sebe i za sve postojeće. Ukoliko želite jednu obuku dubljeg nivoa, ja vas pozivam da dođete na seminar Moj horizont uspeha, to je paket seminara, da dobijate vrednost od preko 5670 eura, plaćate samo jedan seminar 290 eura i postajete trajan član škole sreće. Prijave idu na +381 607 252 929. Poručite knjigu Normiranje hemijskih elementa koncentracijom na brojevima, cena knjige je 30 eura, seminar je 390 eura, ali vi ćete sad seminar dobiti po ceni od 25 eura. Dakle, prijave idu sa uplatama još neki dan. Ovaj paket će biti kasnije raspakovan i sam seminar će koštati 390 eura. Zašto vam treba ova knjiga?
pa da unesete sve hemijske elemente u svoj organizam posredstvom svoje svesti, znači mikro, makro elemente, kalijum, kalcijum, magnezijum, cink, jod, sve što treba, vitamine, sve, hormonsku ravnotežu da postignete preko brojčanih nizova, objasniću kako ćete raditi tehnologije i ono što je predivno u ovoj knjizi da se rezultati postižu odmah. Zaista odmah, vrlo malo treba da radite, rezultati su jako brzi, ali potrebno je da naučite kako da radite. Svi prenosi obuka idu preko interneta, idu, znate već, webinarskim putem, vi sedite u svom domu, slušate seminare mnogo puta ako želite. Knjige je važno da nabavite doktora Grabovoja, jer one isceljuju vas i čitavu okolinu. Ako vas nešto boli, vi stavite knjige na bolno mesto i bol prestaje. Nabavka knjiga ide na +381 607 252 929. Ovo je nova ponuda koja važi samo do rođendana doktora Grabovoja, znači do 14.11.2019. da ćete platiti jedan seminar 150 eura. Seminar se zove Cilj upravljanja duše. Imali smo jedan seminar koji se zove i koji je bio namenjen samo ciljevima. Taj seminar smo davnih dana odradili, mnogo puta ga ponavljali. Ovaj seminar se prvi put sada predaje. Dakle, zaista je važno da spoznajete šta vaša duša radi, koji su njeni ciljevi, zašto se duša sad ne bavi, eto, da vas isceli, nego radi neke druge stvari, zašto ona to radi. Znači, morate spoznati strukturu dejstva duše, usmeriti je na put koji vama treba. Možda želite zdravlje brzo, možda želite da kupite stan, možda želite da promenite uslove svog života. Ništa od toga nećete moći uraditi bez kontakta sa svojom dušom i spoznavanja njene kompletne strukture. Dakle, ovaj seminar košta 390 eura, vi ćete ga dobiti za 150. Dobit ćete još dva seminara o mislima na poklon. Isto to su autorski seminari doktora Grabovoja. Dobit ćete podršku 31 dana u vrednosti 1500 eura da naučite pravilno da upravljate. Pravilno upravljati znači dobiti brze rezultate. Poklon koji zaista nema cenu je trajan ulazak u školu sreće. Tu upravljamo svako večer od 22 do 23 časa svi zajedno. Potrebno je da prođete bar 8 seminara da biste mogli pristupiti školi sreće i na ovaj način to sada možete da učinite. Ovde ćete imati 3 seminara, posle uplate ćete dobiti linkove za još 5 seminara. Prijave idu na +381 607 252 929 ili pišite na mail ovde u poslednjem redu vam je napisan. Na kraju vam želim da je vaše telo zdravo, vaša duša kristalno čista po božanskoj normi i vaša svest božanska. Za nove seminare pišite na mail, zovite na 0607 252 929. Ja vam želim da svaki dan upravljate ovako kao što je bilo na ovoj tehnologiji, na ovom slajdu, lako je. Znači, usmerite snop svetlosti i svoje duše ka svom događaju i držite koncentraciju. I neka svaki vaš događaj, svaki vaš cilj bude rešenje po želji srca vašeg, a da to opet normira i ceo svet i da bude najveće dobro za ceo svet. Imajte lep i srećan dan.